U skladu sa onim što smo očekivali, bili smo izloženi žestokim napadima kao zemlja, pokušajima urušavanja unutrašnjeg poretka, dodatnog razaranja institucija Republike Srbije. Najpre su neki pokušavali da zauzmu naše međunarodne saobraćajnice, naše autoputeve, lažno govoreći da je to zbog najviše cene goriva u Evropi. Ispostavilo se da čak 26 evropskih zemalja ima više cene goriva, a na kontra odgovor da imamo najjeftinije cene struje, što je mnogo važnije, i hleba u Evropi, to nikoga nije ni zanimalo. Prethodnih dana istovremeno smo dobijali rezultate izuzetnih ekonomskih uspeha, otvorali fabrike u Kruševcu, logistički centar nemačkog Lidla u Pazovi, pokazivali rezultate i suficite u budžetu, izuzetne monetarne politike i najavili povećanje penzije i plata. Onda su krenule nove lažne vesti sa pričom o zatrovanoj vodi u Beogradu, a kasnije u drugim gradovima širom Republike Srbije. I to su ljudi ponavljali sa takvom sladostrašću da je bilo potpuno jasno da ni sami u to ne veruju, sa samo jednom željom i jedinom željom da se našteti interesima Republike Srbije i interesima, vitalnim interesima našeg naroda. Preksinoć oko 23 sata, a po podacima po prijevi od 00:30 časova, obavešteni smo o nestanku novinara iz Bele crkve Stefana Cvetkovića i mi smo u ranim jutarnjim satima formirali radnu grupu i doneli odluku da naša policija i da naša bezbednostna informativna agencija rade danonoćno dok se ne vidi ko je počinio u svakom slučaju teško krivično delo. Radili smo naporno i bili izloženi kao zemlja, i ja kao predsednik, i Stefanović kao ministar policije, i Gašić kao direktor bezbednostne informativne agencije, najžešćim mogućim napadima. Neki su zemlju optuživali da su im predsednik i rukovodstvo Srbije ubice i zločinci. Nisu se libili da najteže moguće stvari izgovore. Želim da vas obavestim da posle 30 sati teškog i napornog rada smo došli do ozbiljnih rezultata, najozbiljnijih mogućih, i želim da obavestim javnost i građane Srbije da je Stefan Cvetković u našim rukama pronađen živ i zdrav, da mu dlaka s glave ne fali, da se trenutno nalazi na ispitivanju u policiji, da će se dugo tamo zadržati, jer ima mnogo toga da objasni, da naše bezbednosne snage s ponosom mogu da se pohvale odlično obavljenim poslom. Ja čestitam svim pripadnicima policije, čestitam svim pripadnicima bezbednosne informativne agencije i veliko im hvala svima na ogromnom trudu i radu. Niko od nas gotovo da nije spavao prethodne dve noći. Šta se sve dogodilo, imaćete dovoljno vremena da čujete narednih dana. Ja ću vam u nekoliko rečenica reći da smo mi odmah posumnjali u onu verziju koja se pojavila u pojedinim medijima. Tu je bilo i mnogo laži i lažnih vesti. Mi smo posumnjali u tu verziju zato što nikakvih tragova borbe vidljivih nije bilo. Lagali su mediji koji su objavili da je postojala kutija i bilo kakva krv. Također smo videli da je ostavljen sat koji je plastični, mnogo jeftiniji od sata koji inače gospodin Cvetković nosio tri dana pre toga. Naši državni bezbednosni organi i stručnjaci su odmah rekli da je tu mnogo toga namešteno. Nikakvih tragova borbe, nikakvih tragova kočenja, ničega nije bilo. Naši najobučeniji i najveštiji psi nisu nanjušili ni krv, nikakve tragove nigde. Naši najobučeniji ronioci i žandarmi nisu pronašli ništa. I danas, u ranim poslepodnevnim satima, gospodin Cvetković je pronađen u širem rejonu centra Bele crkve. O svim ostalim detaljima bit ćete naknadno obavešteni, u veoma dobrog zdravstvenog stanja, očigledno bez ikakvih vidljivih povreda. On je izneo neke svoje tvrdnje,
Da li su istinite ili ne, to će utvrditi nadležni organi. Odmah mogu da vam kažem da naši bezbednosni organi sumnjaju u istinitost tih tvrdnji, ali će te tvrdnje biti proverene i javnosti saopšteno šta se zaista dogodilo. Mi ćemo ih posmatrati kao da je sve istina što je rekao. Pri čemu je on potvrdio takođe da nije povređen. Ovim sam želeo samo da pokažem, da se pojavim pred građanima Srbije i da kažem da, nažalost, uništili su nam juče veličanstven dan sa otvaranjem fabrike Kromberg Schubert. Posetu divnoj porodici Krstić, još jednom im se izvinjavam što sam bio namršten pred predivnom devojčicom Dunjom i pred njenim roditeljima koji su dobili posao u Kromberg Schubert fabrici, jer država Srbija nema čega da se stidi. Ovo je država kojom upravljaju pošteni i odgovorni ljudi, koji na ozbiljan način obavljaju svoj posao, koji se ne igraju državom, koji se ne igraju državnim i nacionalnim interesima. Ovo je država čiji bezbednosni organi znaju da obavljaju svoj posao i to je ono što mnogima i smeta. Također želim da se zahvalim na odgovornosti i ozbiljnosti različitim novinarskim udruženjima. Ne mogu da se zahvalim svima iz inostranstva, ali nekima mogu, kao što je Arlem Dezir iz Organizacije za evropsku bezbednost i saradnju, jer je bio korektan i verovao u srpske državne bezbednostne organe, a ostali neka tuguju što im ishod nije onakav kakav su potajno priželjkivali. Srbija je demokratska zemlja, zemlja snažnih institucija, snažnih bezbednostnih snaga. Hoću se zahvalim ogromnom broju pripadnika policije i bezbednostne informativne agencije. Ti ljudi su saslušali više desetina lica. Po prvi put da ni jedan deo istrage nije iscureo, da ni jedan snimak nije objavljen na sajtovima pojedinih novina. Mi smo imali mnoge snimke različitih kamera i same Bele crkve, ni jedan se nigde nije pojavio, samo je nekoliko ljudi u državi to znalo i videlo i bilo u toku svega. Hoću da se zahvalim ljudima iz Bezbednostno informativne agencije koji su dan i noć, kao i ljudi iz policije, proveravali, čitali mailove, telefonske pozive, 18 poziva dešifrovali sa Prištinom, ko zna koliko poziva sa nekim drugim teritorijama i sve uspeli da uvežu i zato smo znali i zato smo poslali onoliki broj ljudi u traganje, jer smo pretpostavljali da mu se nije ništa dogodilo. Ništa zlokobno kako je najavljivano. A za ovo drugo što on sad priča, o tom potom. A to o tom potom je već počelo. Ispitivanje je već krenulo u UKP-u, tako da nadležne srpske snage bezbednosti sad ispituju pomenuto lice. Živ, zdrav, ne može biti zdraviji. Sve u redu, kao što je sve u redu sa Beogradskom vodom, kao što je sve u redu i sa našim benzinom, koji je inače mnogo kvalitetniji od onih koji imaju nižu cenu, ali ćemo i to gledati, pošto su se neki pošteni ljudi koje su navukli svojim lažima pojavili na tim raznim barikadama i čudima, pitali za cenu, dobit će dobar odgovor vlade u narednom periodu, kao što će svi radnici imati veće plate i penzioneri veće penzije. Ova zemlja ide napred, ide brzo, ozbiljno i odgovorno napred, a oni koji to ne žele da vide, samo hoću da im kažem da neće uspeti da zaustave Srbiju na njenom putu u budućnost, makoliko ne voleli svoju zemlju, i to samo zarad ličnog prosperiteta, ličnog materijalnog boljitka i ničeg više. To govorim onima koji su nas već osuđivali i govorili da smo ubice, da smo ovakvi ili onakvi, čak i ne čitajući ono što je gospodin Cvetković govorio. Bilo je tu još tragova, o njima će u danima koji su pred nama govoriti i šef biroa svih službi bezbednosti, gospodin Stefanović, ministar policije, i šef Bezbednostne informativne agencije, nešto manje, pošto mu je u prirodi posla da govori manje, a da radi, da dela. Ponosan na našu policiju, ponosan na našu Bezbednostnu informativnu agenciju. Čestitam vam, čestitam svim vašim pripadnicima. Zahvalan sam pre svega građanima Srbije koji veruju u svoju zemlju, koji veruju u svoje rukovodstvo i koji znaju
da ih vode ozbiljni i odgovorni ljudi, ljudi koji brinu o Srbiji uvek i u svakom trenutku. Zahvaljujem se. Nebojša. Hvala, gospodine predsedniče. Dobra vest je da je Stefan Cvetković živ i zdrav. Trenutno se nalazi u upravi kriminalističke policije, da će dati svoj iskaz vezan za celokupnu situaciju koju smo istraživali u prethodna dva dana. I mogu da kažem da videli ste da ste imali preko 200 do 300 pripadnika policije uključenih dnevno sa sve helikopterima, roniocima, psima tragačima, specijalnim jedinicama, dakle svi oni ljudi, da ne pričamo o naporima ljudi iz uprave kriminalističke policije i bezbednostno informativne agencije. Drago mi je da mogu da se zahvalim svim tim ljudima koji su radili zajednički kao tim. Dakle, danonoćno kao tim razmenivali svaku informaciju koje su neminovno ukazivale na određene pravce. Mi naravno nismo mogli da izlazimo, i sada razumete zašto nismo mogli da izlazimo sa svim tim informacijama u javnosti, jer da smo bilo šta slično rekli, ispalo bi kao da mi nešto prikrivamo. Hteli smo da dođemo do svake relevantne činjenice i naravno drago mi je da je ishod svega pozitivan i da smo Stefana Cvetkovića našli živog i zdravog. Dakle, želim da se zahvalim svim onim ljudima i iz policijske uprave u Pančevu, iz uprave kriminalističke policije i svih drugih organizacionih jedinica koji zaista nisu spavali, pripadnicima BIA koji su zajedno sa nama danonoćno radili na analizi ogromnog broja e-mailova i telefonskog sadržaja i Facebooka i svega što je bilo od otvorenih izvora, dakle sve ono što nam je bilo dostupno, razgovori i sa članovima porodici, i sa prijateljima, i sa ljudima koji su ga sretali u toj noći, analiza videosnimaka, analiza kretanja, analiza svega. Bilo je dosta nelogičnosti. Naravno da to nismo mogli da podelimo sa javnošću, jer to je stvar istrage. Bilo je dosta nelogičnosti, da kažem, u samom toku istrage, i mi smo uzeli veliki broj i papilarnih otisaka i DNK profila koji se i sada porede, dakle, pa ćemo imati informacije vezano za to i DNK koji je pronađen na časovniku, odnosno na satu koji je pronađen na zemlji i na samom vozilu, ali, da kažem, ostavit ću to za kada budemo mogli da vam kažemo nešto više detalja. Ono što jeste dobro je da je u rekordnom roku za kratko vreme urađeno mnogo operativnih stvari i mnogo ljudi koji su radili u laboratorijama i koji su radili, što bi rekli, za zavese, koje niste mogli da vidite na terenu u prvom planu, su radili svoj posao vrlo naporno da bismo došli do što više podataka koji jasno ukazuju na određene pravce istrage. Ovo je, da kažem, pozitivan scenarijo Srbiju, ali jedna stvar me zabrinjava. I o tome sam govorio i predsedniku i na sednici biroa, a to je što se u Srbiji, nažalost, pojavljuje sve više lažnih vesti. I u nekim drugim zemljama su upozoravani na to, te druge zemlje su upozoravali isto na činjenicu da pojava lažnih vesti utiče na kreiranje jednog veoma loše atmosfere u društvu. I nažalost u Srbiji počinje da se kreira, pogotovo što mnogi ljudi koji učestvuju u kreiranju i širenju tih lažnih vesti ne smatraju da za to treba da snose bilo kakvu odgovornost. Potpuno je u redu da kažete da je vodovod zatrovan, da deca ne koriste u vrtićima, u školama tu vodu, potpuno u redu da uznemirite javnost, a onda kažete, pa dobro, ja sam to negde pročitao na internetu. A kakvi su mozgovi ljudi koji kreiraju informaciju da je voda u Srbiji? Onda se to prenese ne samo beogradski vodovod, onda i subotički, i pančevački, i ne znam koji je vodovod. I onda te vesti počinju da se šire, znate kako je to, kad krene nešto kao lavina, snežna, teško je to zaustaviti. A potpuno je jasno i potpuno je očevidno da se radi o potpunoj laži. Dakle, mi moramo da nađemo mehanizam kao društvo i ja apelujem na sve ljude koji su odgovorni u ovoj zemlji, sve ljudi koji smatraju da su odgovorni i koji smatraju da je interes naše zemlje iznad bilo kakvog ličnog interesa ili sitno politikanskog interesa. Prosto mi se čini kao da se neki ljudi raduju ako je u zemlji nešto loše, da bi oni na tome nekako profitirali. I kao da se raduju ako mogu da kažu neku netačnu informaciju. Kao što ste imali, ja moram to da kažem, imali ste informaciju koja se danima provlači nakon onog incidenta sukoba u Lazarevcu kada je policajac nokautiran, a kada je pao na zemlju šutiran. Čovek, onda se kreće spin, lažna priča, e on je udario nekome šamar, pa je ovaj ga udario besicu. Čovek ga nije pipnuo. Taj policajac je od 2012. policajac radio više puta nagrađivan i pre nego što sam postao ministar unutrašnjih poslova. Dakle, nema veze sa mnom lično, pa da kažete štitim nekog koga sam ja promovisao ili postavio.
čoveka ne znam ni kako se zove do tog momenta, ne znam ni gde radi, ni ne znam bilo što o njemu. Ali se radi o ispravnom momku, čoveku koji ima porodicu, koji živi sa roditeljima, koji je jedan ispravan momak iz Lazarevca. I onda ga neko nokautira. Onda ga neko nokautira i kad padne na zemlju nekoga šutira. I to je super. A sutra kada neko šutne vaše dete, pa koga zovete? Pa zovete te momke da dođu da pomognu. I zato molim sve da pre nego što se olako upusti u širenje različitih lažnih informacija, informacije koje štete našem društvu, da dobro razmisli da li time čini uslugu sebi ili bilo kome u Srbiji. Još jednom, hvala predsjedniku na podršci, na svemu što smo uspeli da uradimo i podizanje kapaciteta i službi bezbednosti policije u prethodnom periodu dalo je rezultat da danas imamo sposobne službe koje su u stanju da izađu na kraj sa bilo čim. Hvala svim ljudima koji su radili danonoćno i hvala svima koji su nas podržavali. Izvolite, gospodine. Hvala, ministre. Direktor Bije. Hvala vam, gospodine predsjedniče. Želim da se zahvalim svim pripadnicima Bezbednostno-informativne agencije koji su i na ovom slučaju, a i svakog dana predano i vredno radili na razotkrivanju svih detalja predmetnog slučaja. Također želim da se zahvalim pripadnicima MUP-a sa kojima smo jedna velika porodica koja radi na bezbednosti svih građana Srbije. Gospodine predsjedniče, vama hvala na poverenju koje ste nam ukazali i kad je ovaj slučaj konkretan u pitanju i hvala vam i želim da i vama i građanima Srbije kažem da Bezbednostno-informativna agencija će u narednom periodu jednako predano raditi na razotkrivanju svih činilaca kako stranih tako i domaćih koji rade na podrivanju svih zakona i ustava ove zemlje. Hvala vam puno. Izvolite. Gospodine predsjedniče, videli smo kako se ovaj slučaj završio. Šta ćemo sad sa svim tim lažima i lažnim vestima od prethodna 24 sata i prethodnih dana zapravo? Pa šta ćete? Strašno je bilo ćutanje, i ne samo ćutanje, već odobravanje stravičnog prebijanja gospodina Božidara Milića u Borči. I kao što rekoh, za to sam delimično kriv u moralnom smislu, jer sam molio pripadnike vlade da puste. Jer ja znam da naši politički protivnici nemaju šta drugo da ponude se mržnje. Oni koji su potpisivali najveći rast akciza, oni koji su prodali NIS, oni koji su nas do bankrotstva doveli, oni su tražili da se izlazi na ulice. Samo jedan to tražio iz Ohrida, drugi je tražio iz Istanbula, treći malo iz Njujorka, Verone, pa je sad iz Atine. Mi smo za to vreme, meni je samo žao i ne mogu to da sakrijem. Dakle, ja sam se ljudi spremao 45 dana, znate, Bata Gašić. 45 dana sam se spremao za otvaranje Kromberg Schubert fabrike. Jer znam koliko sam truda lično uložio kao predsednik vlade i kao predsednik republike da tu moćnu i snažnu nemačku kompaniju dovedem u srce Rasine u Kruševac. I otišao sam u divnu porodicu Krstića, sve vreme mi knedlo u grlu. Jesmo li mi stvarno ubice, jesmo li mi sad ubili tog novinara? Za to vreme čitam i slušam kako će da nas pitaju gde je nestao i ubili ste ga, podnosite ostavku kao ovi ili oni u Slovačku ili ne znam gde već. Jer njih nije interesovao Stefan Cvetković, kao što ih nikada nije interesovao Oliver Ivanović. Nikada ih niko nije interesovao, ničija porodica, ničija sudbina, ničije ni srce ni duša. Samo njihov politički rezultat i mogu li da imaju više para u svom džepu. To je jedino što ih je zanimalo. I u svim tim uslovima, kad se sve pokazalo kao laž, kad se na kraju pokazalo i to, mi sad možemo da vam kažemo da sumnjamo da je više lica planiralo ovu igru. A da li ili ne, istraga će utvrditi. Istraga se neće završiti za 24 sata, niti za 7 dana. Duže će da traje. Jer smo tokom ove istrage otkrili mnoge druge stvari. I neka druga uvezana lica i kako i na koji način se sistematski šire lažne vesti. I šta sad imamo od toga što smo ustanovili da su neki lažovi i da su neki ljudi u ovoj zemlji mrze ovu zemlju više nego bilo ko drugi? Je li to neka novo za nas? Pa nije. Jedino što ih zanima, ponestaje para u dubokim džepovima pa da ih napune što je moguće pre. Pa znate li na koliko lica u Srbiji nema radosti posle ovako divne vesti koju smo saopštili?
To su svi oni koji su uživali u tome da se desi najgori scenario kako bi oni imali nekakvu političku korist. I kao to ne znate. Pa znate svi vi. Znaju to svi građani Srbije. A mi smo verovali u našu policiju, verovali u našu BIA i oni su svoj posao obavili. Mislite da se igrate sa našim službama bezbednosti? Nemojte to da radite, ne preporučujem vam. To što ste vi mislili po tom starom, oprobanom scenariju, pa mi smo policiju sklanjali sa ulica Palavestra. Protestovali su 4,5 meseca protiv mene, jel tako? Svaki dan, jel tako? Nikad, nigde, ni jednog policajca nisu videli, jel tako? Pustili smo ih da rade šta hoće. Jel to bilo tako u njihovo vreme? U vreme Đilasa, Jeremića, Jankovića, jel to bilo tako? Pa Janković je bio ombudsman kad je ubijen Ranko Panić. Pa 20 dana niko od vas nije hteo da objavi da je Ranko Panić ubijen. Ja se sećam, ja zvao u ime porodice Panić, molio da se objavi vest, niko nije hteo da objavi da je čovjek ubijen. Mi sklonimo policiju, da nikome ne smetamo. Da policija samo radi ono što je njen posao, ne meša se u politiku. Ne, oni počnu da izmišljaju da policija negde nekoga bije. Jer brutalnost policije, to je valjda najbolje se za to zakačiti, jer to u narodu najbolje prolazi. Šta vi ljudi mislite? Vi stvarno mislite da državom upravljaju neozbiljni, neodgovorni ljudi? Da su neozbiljni, neodgovorni oni koji dobijaju po 10 puta više glasova od vas? Oni koji su vas 5 puta pobedili sa 10 puta više glasova? Oni koji, za razliku od vas, koji ste zatvorili sve fabrike, nisu zatvorili ni jednu, a otvorili su ih stotine? Oni koji, za razliku od vas, ste vodili zemlju do bankrotstva, oni koji su je spasili iz bankrotstva i koji sada i svake godine, iz godine u godinu povećavaju i plate i penzije. Ali se suočavamo sa svim ovim i želim da vas upozorim, gospodine Palavestra, želim da upozorim javnost u Srbiji. Ovo nije kraj. Nastavit će se sa pritiscima na našu zemlju. Iz polja i iznutra. Znam ja da je mnogima žao i mnogima smešno. Nama nije bilo smešno. Prethodna 2 dana nismo spavali. Da smo slučajno saopštili drugačije vesti, sad bi mnogi od vas vikali na nas, tražili glave, objašnjavajući da smo mi u stvari krivi za sve to što se dogodilo. Zato kod nas ne vidite osmeh i ne vidite radost, zato što znamo da ovo nije kraj. Zato što znamo da će sutra sve ove njihove laži da pojede mrak i da će nastaviti sa nekim novim lažima. Ponekad podstaknuti s polja, ponekad ne, uopšte nije važno. A nama ostaje, zarad bolje budućnosti naše dece, da se pozabavimo najvažnijim problemom, a to je pitanje Kosova i Metohije. I da čuvamo interese Srbije i čuvamo interese našeg naroda. Izvolite, ako imate još neko pitanje. Izvolite. Jedno, pa da. Irena Stević, Insider. Irena, izvolite. Dobar dan. Nadam se da neću biti pogrešno shvaćena, ali ono što me zanima jeste, zakazana je konferencija za novinaru, istovremeno ne možete da nam govorite ni o kakvim detaljima, nije završena istraga. Govorite opet u šiframa, implicirajući da je cela priča oko nestanka izmišljena. Jel možete da nam kažete bar je li izmišljena priča i da nam kažete neke konkretne informacije? Ako mogu da zamolim da odgovorim. Ako možete predati mikrofon drugim ljudima da i oni pitaju. Ok, imala bih još jedno pitanje, šta konkretno, na primjer, znači da je dešifrovano 16 poziva iz Prištine. Na primjer, ima tih nekih detalja koje nisu jasni. Hvala. Da, ima mnogo detalja. Pretpostavljam da vam neki detalji nisu jasni. Mislim da je ljudima najvažnija vest, zato je sazvana konferencija za novinare, da obavestimo ljude da je čovjek živ i zdrav, pošto vaš medij, kao i svi drugi, su nas obaveštavali revnosno kako je prošlo 30 sati, a da nikakvih rezultata nema. Pa se sad nadam da ste radosni da je prošlo malo više od 30 sati, a da rezultata ima i da je čovjek živ i zdrav. Mislim da važnija vest i da ne postoji nešto zbog čega bi bilo značajnije sazvati konferenciju za novinare. Što se detalja tiče, da, ima čudnih razgovora sa teritorije Kosova i Metohije, čudnih povezivanja i o tome će nadležni organi da vode računa. Kao i sa nekim drugim licima koji se nalaze na teritoriji nekih drugih stranih zemalja. Da li je nešto inscenirano uz nečije znanje ili ne sasvim uz znanje gospodina Cvetkovića, to će istraga da utvrdi. Da je bilo mnogo, mnogo čudnih stvari, nelogičnih od početka, mi smo to znali,
ali saopštavam vam, nismo smeli to da objavimo, nismo smeli to da kažemo, ne daj Bože da se bilo šta loše dogodilo, rekli biste nam kako smo zlikovci, zlotvori, krivci i tako dalje. Svi vi, bez razlike. I ne po prvi put, već po ko zna koji put. Zato smo se ponašali apsolutno odgovorno, ponašali smo se apsolutno ozbiljno i u skladu sa tim se pojavili pred vama, a u danima koji su pred nama, o daljem toku istrage, ministar Stefanović će vas obaveštavati. Meni je bilo važno da se danas obratim javnosti, jer sam se obratio i juče, kada su bili loši nalazi, da tako kažem. Nikada nisam bežao od toga. Zajedno smo radili, mi smo noćas do kasno radili svi, čitali sve papire, pregledali sve papire, gledali šta je to što imamo. Svako od nas se trudio da uoči neku nelogičnost i da vidimo gde možemo da tražimo. Došli smo do nekih tragova gde su neka lica imala saznanja da je on živ i zdrav, ali nismo imali potvrdu da misle na njega. Ali smo ustanovili, ja nikada nisam razumeo zašto svaki put kada neke dobre vesti saopštavamo vi morate da pokažete nervozu, ali to će valjda jednom i da se promeni. U svakom slučaju ja mislim da su građani Srbije zadovoljni, neki političari nisu, njih mi je posebno žao, a sad mogu da im kažem slobodno idite i u Ohrid i u Njujork i u Veronu i u Istanbul, sad su na redu naši momci da počnu da pobeđuju u fudbalu, što se vas tiče i onako ste sve promašili i nemoj da se skirate više ni za što. Ajde, izvolite i da završimo s tim. Hoćete date vam poslednje pitanje? Tri puta me pita devojka, žena. Slušavam, ali ne. Predsedniče, prvo, dokle ovako širenje laži? Mislim, da me svi ovde čuju i ko će da odgovara i da li će neko odgovarati svi za širenje. A upravo je, možda ima 3-4 minuta na Twitteru, je stigao od Janka Veselinovića, kaže ovakve priče, sa nestankom novinara se ne bi setio ni Gebels, juče pričao o ubijenom novinaru, da bi ga danas našli Stefanović i Gašić. Upravo ovo na Twitteru je. Pa to je čovek, to je čovek koji je tražio, mislite da je to je onaj isti Veselinović koji je tražio da mi budemo, da podnesemo ostavke kao u Slovačkoj, ili je to onaj drugi prevarant Veselinović, pošto ima dvojica. Janko Veselić. Pa isti taj, ne znam da li je taj ili onaj sindikalac, onaj Đilaso potočko, sve jedno. Da, Đilaso. Pa obojica su, sasvim sve jedno. Tu priču ćemo da ustanovimo ko je sve smislio tek. Mi se ne igramo sa našim narodom. Ja nisam spavao dve noći. A ko se igrao sa našim narodom, to ćemo tek da utvrdimo. Kao i ko se igrao sa vodom zatrovanom, 8 lica do sada smo ustanovili, ali tako? 8 lica smo ustanovili da su to činila. Sva lica koja su u ovome učestvovala sa ili bez Stefana Cvetkovića, to ćemo tek da ustanovimo, biće privedena k poznaniju prava. Kao i sva lica koja budu tukla bilo koga i sva lica koja budu zaustavljala autoputeve, međunarodne putne pravce, bit će privedena k poznaniju prava. Ali kako bih vam rekao, ja im čestitam na svemu tome što su izmišljali, što su činili protiv svoje države, mi ćemo da se ponašamo odgovorno, a oni neka sada nastave da se ponašaju na isti način. Sad će verovatno da kažu da kao što su juče rekli da smo mi izmišljali za zatrovanu vodu, kad su shvatili da je usledio brz i precizan odgovor, sad će verovatno kažu da je lično Nebojša Stefanović dogovarao sa novinarom Cvetkovićem, iako novinar Cvetković i dalje ima veoma, veoma čudnu priču. Veoma čudnu priču, ali je proveravamo. Ne verujemo u nju, ali je proveravamo. I proveravat ćemo kao da je sve što je rekao Dadošo istinito. Tako da građani Srbije mogu mirno da spavaju, ovi mogu da idu na službeni put, lažni službeni put, da uživaju u suncu Makedonije ili šoping u Njujorku i Istanbulu, da rade šta god hoće, a narod nek se slobodno spremi da pobedimo Kostariku u nedelju, ako Bog da. Sve najbolje vam želim i srećan rad. Hvala vam.